Daniel Pinter je čovek koji je izazvao izuzetnu pažnju, evo i kod mene sa ova dva klipa koja su izdvojena iz digitalne kafane, dostigao je skoro 250.000 pregleda samo na Instagramu. A ono što bi ja hteo da potenciram, to je ne samo da je doneo preglede nekom klipu, nego je i izazvao, mnogo važnije, izazvao je pažnju. A pažnja je danas glavna valuta, u stvari nema istine, ima samo pažnje. Pa sam hteo da pričamo o toj instituciji koje zavise od aplauza i da ga pitam kako je skandal postao politički medij. I da kažem, prvo, ovo nije emisija da bismo mi nečiji identitet ovde narušavali ili šta ja znam, oblatili. Nema potrebe, da, slažem se. Ali sam evo pozvao Daniela baš zbog toga što je izazvao izuzetnu pažnju svojim pikantnim nastupima na internetu. Pa da. Pa eto... Daniele, da li se slažeš da nećemo da vređamo ni predsednika, ni potpredsednika? Pa nema potrebe, zato što smo to odradili. Vama hvala što ste napomenuli da to ne očekujete od mene, zato što je to već urađeno. Pa nema potrebe i 10. ili 11. ili 15. put to da radimo, sve to već rečeno. Je li tako? Ali vi ste prvi koji nasuprot drugima koji me zovu da gostujem, vi ste, hvala vam na tome, rekli da ne želite više da prepričavamo i da ponavljamo kao papagaji iste priče. Ja se sa tim potpuno slažem, jer što je rečeno? Rečeno je još pre 3-4 meseca kada sam počeo intenzivnije javno o tome da govorim, tako da nema potrebe da se ponavljamo. Kako vi sebe doživljavate? Da li ste aktivista, performer, svedok, satiričar ili influencer? Kako sebe vi vidite u ovoj celoj priči? Multipraktik, sve to zajedno, i svedok, i influencer, i osoba koja priča iskreno. Sami ste rekli da smo oborili rekorde i kod vas na kanalu, a i sami znate kako smo mi te klipove snimili bez ikakvog prethodnog dogovora, bez ikakvih priprema. Prosto smo razgovarali i klipovi su postigli rekordnu gledanost. Samo ja da kažem, ove klipove nisam pravio ja sam ih samo odabrao, a pravio je mašina, Opus Klip, znači program. To su odlomci, recimo odlomci iz emisije koja je bila duža i sveobuhvatnija. Isto se desilo i sa emisijama u kojima sam gostovao pre nego što ste me vi pozvali. Isto su snimljene bez priprema i bez bilo kakvih dogovaranja sa autorima, a prosto smo seli i počeli da razgovaramo. Tako da u mom slučaju popularnost je autentična i nefalsifikovana. Popularnost, neću sebi da laskam. Ja bi to nazvao pažnjom. Možemo je nazvati i pažnjom. Izazvalo je pažnju javnosti. Kako se proizvodi, po vašem mišljenju, kako se proizvodi ta pažnja? Da li je to senzacionalizam, šta je u stvari, kakav je taj mehanizam pažnje po vama u vašem slučaju? U mom slučaju pažnja može da dođe spontano, ako je zaslužena i ako je osnovana, kao u ovim slučajevima mojih medijskih pojavljivanja, pa od uvek. Nije ovo meni prvi put, ja sam poznat decenijama, ili ona nije potrebna. Ja pažnju zbog pažnje prezirem, a takvih primjera imamo jako mnogo i verujem da se ljudima koji imaju pa malo prefinjeniji ukus i koji su seriozni u svojim kriterijumima, da takva izazivanje pažnje radi pažnje i da kod njih izaziva muku, a takvih primjera je mali milion i ja ne bih da ih imenujem, svi znamo o kome se radi. Naprimjer, izađeš pred auditorijum i odvališ neku glupost. Napraviš se gluplji nego što jesi, samo da bi izazvao pažnju.
recimo, napraviš se da ne znaš gde je Francuska ili da za orla kažeš oro. Tu imamo takvih primjera da su ljudi namerno sebe degradirali da bi stvorili ime. Jer danas u trci za popularnošću i novcem izgleda sve dozvoljeno i ne postoji nikakav kriterijum. I ja bih eto sad da mi to ne bi, želeo bih da ovu emisiju, ja sam pažljivo pročitao o čemu vi želite da diskutujemo i pratim nit zadate teme, ali ja bih voleo da apelujem. Eto, ja već ne znam što da radim, muka mi je kad vidim kako se sve mlađe i mlađe, pre svega devojčice, u Srbiji pumpaju usta, pretvaraju se u nekakve prostitutke, tako da kažem. I pre vremena, dobro, kada napuno sam iz Znate godina... šta, kada vas prekinem samo, ja kad sam prvi put posle dugo vremena došao u Srbiju, meni su sve devojke ličile na Cecu. Pa ona je pionir u postavljanju takvih standarda vizualnog identiteta, ogromne grudi, ogromna usta, znači pokretna seksi lutka. Ali od Cecinog vremena, kad je ona bila mlada, ona je sada već gospođa u zrelim godinama i dalje držeća, stvari su se otele kontroli, pa već imamo i maloletne devojčice od 12 godina koje idu da se pumpaju, da pumpaju usta, stražnjice, i one ne samo da liče na prostitutke, nego se one i pripremaju za poziv prostitutke. Imamo primere sada već po zlu proslavljenih narodnih poslanica vladajuće stranke koje su prvo bile poslovne pratnja, vrlo mlade, pa da spomenuo tu Epstein aferu koja je ovih dana poznata i u kojoj su uključeni i strukture iz naše države, srpski državljani na pozicijama koji su vojnim avionima devojčice slali na žurke u Evropsku uniju tog tipa. No dobro, mi imamo u Srbiji naš Epstein, pokojni Palma i njegove bunga bunga žurke. Želim da apelujem na majke. Kaže, kakva zemlja, takav je Epstein. Takav je Epstein, da. Želim da apelujem na majke, na sestre, na srednjoškolke, da se za ime sveta zaustave i da ne ugrađuju silikone u usta pre vremena i da se ne pripremaju za poziv prostitutke, koje će posle, kao ove poslanice vladajuće stranke, postaće od poslovne pratnje da pređu u stranku i da ih njihovi poslodavci prebace na državni budžet u Skupštinu.